Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jednu temu koju sam ja nerado uzeo da spremam zato što ja ne volim da radim ovakav tip emisija jer su pre svega jako potresne, tužne i kasnije kroz komentare koje čitam kada ih dobijem od vas, vidim da dosta patite i u mnogim slučajevima ne odgledate ni trećinu ovakvih emisija. Međutim, mnogi od vas traže da se govori o ovakvim slučajevima, da oni ne smiju biti zaboravljeni, jer se nadaju da će samo spominjanje istih doprineti jednog dana da se možda nešto promeni i u našem zakonodavstvu i da se ovakvi zločini koji se dešavaju ne samo kod nas nego u čitavom regionu kažnjavaju mnogo strožije. I bez obzira što je uvedena doživotna kazna zatvora u našoj zemlji, mnogi i dalje traže da se zbog ovakvih slučajeva vrati smrtna kazna. A o čemu se zapravo radi? Večeras ćemo pričati o stradanju jedne devojčice koja se zvala Anđelina Stefanović iz sela Vratarnica kod Zaječara. Ko je zapravo bila Anđelina Stefanović? Anđelina Stefanović je rođena 2013. godine. Ona je od samog rođenja živela sa majkom i bakom. Zato što je njena majka, Danijela, odlučila da iz nekog razloga, najverovatnije zbog loših nekih odnosa, ostavi svog supruga, Miomira, sa kojim je bila u braku 10 godina i u drugom stanju da se vrati kod svoje majke i da počne život kao samohrana majka. Danijela 2013. godine napušta svog supruga. Sud je dodelio starateljstvo nad sinom i ćerkom suprugu Miomiru i dečak od 9 godina i devojčica od 6 ostaju kod oca. Majka Danijela dolazi u kuću svoje majke u selu Vratarnica i samo nekoliko meseci posle toga ona se porađa u gradskoj bolnici u Zaječaru i na svet donosi malu Anđelinu. Inače, ova porodica je živela od penzije koju je imala Danijelina majka, a Danijela pomagala je svojoj mami da se bave poljoprivredom, dobijala je neke dečje dodatke i naravno suprug Miomir je plaćao neke alimentacije i pomagao je koliko je mogao u tom novčanom iznosu da da svojoj supruzi, odnosno svom detetu. Inače, Miomir je, kao i mnogi iz tog kraja koji su ostali bez posla, odlučio da se bavi poljoprivredom i da bude drvosečar. Uglavnom je od proleća pa sve do jeseni provodio u šumi, cepajući drva, spremao je veće količine drva na metar, koje je kasnije prodavao na pijaci u Zaječaru i od toga se izdržavao. I mala Anđelina, ona je odrastala sa bakom i sa majkom. U istoj kući je živeo i Anđelinin ujak Dalibor, koji je bio mladić od 24-5 godina, koji se bavio isto poljoprivredom, a radio je i u šumi na spremanju tih drva za ogrev. Selo Vratarnica u kome su oni živeli, to je predgrađe Zaječara. U vreme one Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, svi žitelji ovog sela bili su zaposleni u Zaječaru i radili su u velikim industrijskim kombinatima, kao što je recimo Kristal Zaječar, zatim fabrika kablova. Takođe su radili u koksari koja je u neposrednoj blizini između Grljana i Vratarnice i proizvodili su koks za rudarsko-topioničarski basen Bor. Mnogi su radili u rudniku Lubnica, a neki u rudniku Vrška Čuka. Međutim, nakon tranzicije zbog koje smo, nažalost, svi morali da prođemo, mnogi ljudi su ostali bez posla. Tako da oni koji su imali uslova da steknu penzije, oni su stekli i one su bile jedini pravi izvor prihoda u domaćinstvima ovog sela. Ostali su se bavili poljoprivredom ili su se bavili onim teškim radom u šumi. Selo je
osiromašilo, samim tim, pošto više nije bilo velikih kombinata u obližnjem Zaječaru, pretpostavljam da su mnogi trbuhom za kruhom otišli na privremeni rad u zapadnoj Evropi. Kao, naravno, i mnogi ljudi iz susednog Grljana. Danijela nije bila voljna da ode da radi u inostranstvu, ona je htela da živi sa svojom majkom, da joj pomaže tu oko poljoprivrede i kada je potrebno da sa njom ode do Zaječara, do pijace i da odnesu te neke svoje proizvode i da prodaju. Ona je maštala jednog dana da Anđelina, kada bude stasala u taj period da krene u školu, da ona potraži možda i neki posao u Zaječaru i da sa devojčicom živi tamo, bez obzira što je Vratarnica blizu Zaječara, prevoz je nekako sve ređi i ređi, čak i vozovi ne idu više tako često kao što su išli nekada kroz ovo selo. Sve se menja, nešto se menja na bolje, nešto se menja na gore, ali eto, ljudi se nekako snalaze i žive. Danijela nije gubila veru i nadu u bolje sutra, obožavala je svoju ćerkicu, gledala je u nju kao u princezu i trudila se da njeno dete uvek ima sve ono što imaju i ostala deca u komšiluku. U svakom selu ima raznih ljudi. I ono što je interesantno, svi u selu za svakog pričaju kako je on dobar. Ljudi na selu su takvi. Ja razumem ako je neko u selu stvarno dobar, da pričate o njemu sve najbolje. Ali ne razumem ako neko nije baš najbolji i nije dobar, zašto za njega kažete da je dobar? Kako neko može da bude po vama dobar ako recimo sedi po ceo dan ispred seoske prodavnice i popije gajbu piva i ne radi ništa? Po čemu je on dobar? Dobra ispičutura, ima dobru pijanku, nije se potuko sa nikim iz sela, ili ne razumem. Šta je tu dobro? Ja sam rekao, tim tranzicijama su se izgubile linije rada po tom sistemu provere i rekao sam, izgubila su se i neka zanimanja, kao što su bili džambasi. I ti džambasi su bili najbolji operativni informatori za bilo koje selo. Oni ne samo da su znali ko je u selu imao najbolju kravu ili konja, oni su tačno znali ko u selu ima najbolju devojku za udaju ili momka za ženidbu. Nestalo je i stoke, nestali su i džambasi, nestali su i pozornici, tako da nam se dešavaju mnoge stvari i nešto što je nekada očigledno i što priča čitavo selo, neko ko duži taj bezbednosni sektor ne zna. A zašto ovo pričam? Pričam jer ima veze sa večerašnjom emisijom. Sada, dok ne dođemo do te tematike, da se vratimo na malu Anđelinu. Mala Anđelina odrasta okružena ljubavlju, pre svega od svoje majke, ujaka i bake, a naravno i od komšiluka. Mala Anđelina odrasta, voli svu decu, bila je presrećna kada se u komšiluku rodila jedna beba. To je bila jedna devojčica i ona je toliko bila srećna. Stalno je tražila od svoje majke da je mama Danijela odvede do komšije, do čika Perice, kako bi videla njegovu malu bebu. Prošlo je godinu dana od kada je rođena ta mala beba u komšiluku i došao je i njen rođendan, koji je trebao da bude u subotu 9. septembra 2016. godine. Anđelina je sa nestrpljenjem očekivala tu subotu i taj rođendan. Majka Danijela je rekla, pozvani smo za taj dan, idemo za Zaječar da kupimo neku lepu igračku, i zajedno su i otišle do Zaječara u jednu prodavnicu igračaka gdje su kupile poklon i sve se znači spremilo za taj rođendan. Kupila je mama Danijela i novu haljinicu za svoju mezimicu. Tog dana ju je ona spremila kao pravu princezu. Kupila joj je i nove cipelice. Ujak Dalibor je rekao,
svojoj sestri Danijeli da će on odvesti oko 5 sati Anđelinu na taj rođendan kod svog druga Perice, a da će istu vratiti u 9. Međutim, kada je trebao da krene, telefonom je pozvala Peričina žena i rekla je da obavezno Danijela u 9 dođe po dete kako bi se počastile, kako bi pojele tortu i da malo popričaju. Što je naravno majka Danijela i prihvatila. U 5 časova Dalibor ujak dolazi po svoju sestričinu i vodi je kod druga Perice koji je udaljen svega 30 metara od njihove kuće na taj rođendan. Perica Rajković je imao veliko dvorište, tu je živeo sa svojom suprugom i sa svojim detetom. Perica je imao brata Vladicu sa kojim se baš i nije najbolje slagao i on je živeo u kući kod svog oca, babe i dede. A zašto se nije slagao sa svojim bratom Perica? Zato što je Vladica voleo da popije. I u svoju kuću on je često dovodio svoje drugare, kada se tamo zapiju ispred prodavnice, onako pijani ih je dovodio i ponesu gajbu piva kako bi oni to izgustirali do kraja, tamo negdje do posle ponoći. Naravno, mala beba ne može da spava i da živi u takvim uslovima. Perica se nije slagao sa svojim bratom, video je da njegove sugestije i molbe ne pomažu i prešao je da živi u drugu kuću koja je u neposrednoj blizini roditeljske kuće. Ono što je bitno u ovoj priči da napomenem, to je da su Perica i Vladica odrasli bez majke. Njih je majka napustila kada su bili jako mali i njih je otac othranio kao samohrani otac. Ja ne sumnjam da je on bio dobar otac i ne sumnjam da je na sve moguće načine pokušavao da svoju decu vaspitava kao i svi ostali roditelji. Međutim, ono što je kasnije specifično bilo za Vladicu, to je da je on počeo sve više i više sa društvom da pije, mada, kako kažu komšije iz Vratarnice, on nije bio alkoholičar. Njegova pijanstva su bila recimo 1 ili 2 puta u 10 dana. Znači, on nije bio klasičan onaj pijanac koji pije svakog dana. Nije bio svadljiv i njegova pijanka nije bila agresivna. Čime se zapravo bavio Vladica Rajković? Vladica Rajković se bavio zvanično poljoprivredom i po potrebi odlazio je sa ljudima koji rade drva kako bi im pomogao u seči i kasnije je dobio dnevnicu ili je dobio procenat od prodaje drva i time se izdržavao. Pomagao ga je i otac koji je imao dobru penziju, a takođe i njegovi baba i deda su bili korisnici penzije. Tako da nije on nešto oskudevao u novcu, nije puno imao novca, kao i svaka normalna seoska porodica, nije to bogatluk, ali nije bila sirotinja da nemaju para. A zašto? Zato što su imali pristojnu zemlju, proizvodili su sve što je za ishranu, i od povrća i od voća, primali su 3 redovne plate u kući, imali su, znači, da pristojno žive. Ali šta je interesantno za Vladicu? Pokazivanju njegovog brata Perice, a i mnogih drugih ljudi koji su znali Vladicu, počele su da kruže priče da se on često zadužuje u seoskoj prodavnici za piće, da ne plaća ono što uzima, nego upišite pa će to da reguliše moj otac. I otac je to u početku i plaćao. Pa su onda počele da kruže priče kako se od nekih imućnijih ljudi u selu Vladica zadužio. Pa su počele da kruže priče da se kod jedne mlađe ženske osobe zadužio 3000 eura. Postavlja se ono pitanje, zašto se on zadužuje? Kako govore ljudi iz njegovog sela, on ne ide za Zaječar da igra sportske prognoze, kladionice i ne kocka se. Ne konzumira nikakve narkotike. Živi u selu Vratarnica. Postavlja se pitanje šta on radi sa tim parama.
Jer kad se sve skupi, to je pozamašna količina novca koju je Vladica pozajmio od ljudi u selu. A desilo se i to da je došao jedan momak iz Zaječara, koji važi za opasnijeg momka, i počeo je da razgovara sa Vladičinim i Peričinim ocem u 4 oka. Otišli su do seoske prodavnice, naručili su piće i taj momak je Vladičinom ocu rekao da njemu njegov sin duguje neke pare i da ne bi bilo pametno da se to mnogo odugovlači, jer je njemu potreban novac kako bi putovao za inostranstvo. I sada čovek kaže, dobro sine, izvini, nisam znao da ti moj sin duguje novac, evo ja ću to da regulišem. I čovek ode za Zaječar, uspeo je da bez ikakvog žiranta podigne 2000 eura i on je u dogovoreni dan sačekao tog dečka da mu da pare. Međutim, kada je došao taj momak na opšte zaprepašćenje Vladičinog oca, on je saznao da Vladica duguje mnogo veću količinu novca. Znači nije moglo ni 2000 evra da pokrpi ta dugovanja i rekao je, dobro, ovo je jedan deo, ali treba ćete vi meni dati još 2 puta po ovoliko. Da li su to one zelenaške kamate? Pretpostavljam da jesu. Da li je to zaista bio dug od nekih 5-6 hiljada eura? To je već sada znak pitanja, ali ono što meni opet nije jasno, gdje je on trošio te pare i na šta, to je samo on znao. A počela je priča da živi zajedno sa jednom mlađom ženom koja u tom trenutku ima 46 godina i koja se zvala Dragana Stanković. Dragana je živela sa svojom bakom u tom selu, nije bila udata. Ona je radila u Zaječaru u jednoj firmi, svakog dana je putovala, bavila se i poljoprivredom i njena baka je primala penziju i počela je da živi sa Vladicom Rajkovićem. U jednom periodu on prelazi, seli se kod nje i počinje i da spava kod nje u kući. Čak je pričao drugarima da se od ove mlade žene, od Dragane, je pozajmio 3000 eura kako bi raščistio tamo neki dug sa tim zelenašima iz Zaječara, da ne bi obavezao oca da podigne još jedan kredit. Sada ja ne znam koje razmišljanje imao Perica, Vladičin brat, ali da se radilo o mom bratu, ja bi morao da ga pitam, zašto ti duguješ toliki novac i kome duguješ? O čemu se radi? Međutim, očigledno da Pericu to baš i nije zanimalo. On je najverovatnije očekivao da će to Vladica rešiti sa svojim ocem i Perica se očigledno tako i ophodio i ponašao. Ali ono što je jako bitno, kada je došao taj 9. jul, kada je bio rođendan Peričinom detetu, on je normalno pozvao i kompletnu svoju familiju i pozvao je kompletni komšiluk. Došao je i Peričin drug Dalibor sa svojom sestričinom Anđelinom, došla su i druga deca i ono što je interesantno, čovek koji je bio zadužen da čuva tu decu, odnosno da se igra sa njima, da se zabavlja, da pazi na njih, to je bio Peričin rođeni brat Vladica. Perica je u njega ispada imao maksimalno poverenje, čim mu je poverio takav posao. Vladica je najverovatnije bio zabavan toj dječici, jer je voleo onako da se krevelji, da glumi neku vrstu klovna, ali Vladica je očigledno voleo da ima pažnju dece, i to male dece. Čak kasnije, kako se ustanovilo, on je i u svojoj sobi u kući imao neke flomastere, blokčiće, bojice i nešto je stalno crtao sa decom, nešto im je stalno pokazivao. Sada, ja vas pitam, da li je to normalno za jednog momka od 28 godina? Svi su u tom selu govorili za njega, posebno njegova baka, pa Vladica je divan, on voli decu. On dovodi i decu kod njega u sobu da ona crtaju i da se tu igraju. Šta ima da se igraju kod momka koji ima 28 godina?
To je malte ne isto kao kada je pred sudom Michael Jackson izjavio, eto ja nisam imao detinjstvo, nisam imao prilike da se puno družim sa svojom braćom i sestrama i imam potrebu da pozovem male dečake da prespavaju kod mene u krevetu. Možemo mi da volimo Michaela Jacksona ili ne volimo, neka je on imao super muziku i neka je Vladica sjajno cepao drva, ali neke stvari se jednostavno ne rade. Ako ste normalni, možda je Vladica od drveta znao da napravi kao Geppetto i Pinokija, ja ne ulazim u tu priču, ali ono što je on radio za mene nije normalno, ni za veliki grad, niti za malo mesto kakvo je selo Vratarnica, a odlično poznajem to selo zato što sam bar 1.000.000 puta prošao kroz to selo. Vladica je malte ne onaj neki seoski klon koji zabavlja decu od situacije do situacije. Tako je sada Vladica preuzeo ulogu na prvom rođendanu njegove sestričine da on brine o deci. I oni su se igrali tu oko traktora, Vladica je vodio računa da se oni ne povrede, vodio je računa da svako dete dobije tortu, svima je tamo bilo zanimljivo i lepo. Naravno i maloj Anđelini je bilo zabavno na tom rođendanu, pre svega igrala se tamo sa dečicom koja su njenog uzrasta, ona je prosto uživala. Kako to sada biva po tim slavljima, obično kada je taj prvi rođendan, naravno pozove se i muzika, bila je tu muzika na uvce i kako to sve ide. I sada u jednom trenutku Vladica hoće da naruči pesmu, nema za muziku, on pozajmljuje od komšije Omera Gašića. Pozajmljuje 200 dinara, toliko je koštala pesma, naručuje pesmu, veselio se i posle toga Omer je otišao svojoj kući tamo nešto da završi i prilikom povratka na slavlje sreće sada Vladicu kako vodi 5-6 dece ka Timoku. I Omer ga pita onako, jeli bre Vladice, gdje ćeš sa decom? Pa kaže, vodim ih na Timok da se kupamo. I Omer mu kaže, alo bre čoveče, da li si ti normalan, kakvo kupanje sa decom, sada već pada i mrak i već si popio, ajdemo nazad, evo ti 300 dinara, idi opet naruči neku pesmu, popi tamo piće. I zamislite sada da nije bio tu taj Omer i da ih je ovaj Vladica odveo na reku, koja nije velika kao Velika Morava, ali je jako opasna reka. Imate virove koji su duboki i po nekoliko metara i svi oni koji su odrasli pored tih srednjih reka znaju da su te reke najopasnije za kupanje. I kada neko ko je loš plivač, a naravno deca ne mogu biti dobri plivači, kada upadne u taj vir, to je zagarantovana smrt, odnosno davljenje. Međutim, na sreću naišao je Omer Gašić i sprečio je jednu veliku katastrofu. Prolazi taj dan, dolazi sada ono vreme, 21 čas, kada treba njena mama da ide po nju i da se sa svojom mezimicom Anđelinom vrati kući kako bi je spremila za spavanje. Ona u 9 sati odlazi do prvog komšiluka, znači to se sve dešava 30 metara od njihove kuće. Ona odlazi tamo i na njeno opšte zaprepašćenje nema njenog deteta. Traži ga tamo vamo, doziva, nema male. I ona u jednom trenutku vidi svog brata kako tamo sedi sa jednim drugom i pije piće, prilazi njemu i kaže, Dalibore, gde je Anđelina? Pa kaže, ne znam gde je, nisam je video. I ustaje Dalibor, ide sada pita neke ljude, pita jednog malog dečaka i kaže, ja sam video da je čika Vladica odveo Anđelinu držeći je za ruku u pravcu centra sela. Dalibor uzima svoj mobilni telefon, zove Vladicu, njegov telefon zvoni, ali on se ne javlja. Onda zove Vladičinog oca, pita ga da li je Vladica došao kući sa Anđelinom, jer je negde odveo Anđelinu. Vladičin otac zove Vladicu, njegov telefon zvoni i navodno se Vladica javio. I on je kao navodno čuo Anđelinin glas, ali je ovaj brzo prekinuo vezu. E sada, da li je to istina ili ne, ja to baš i ne znam. Ono što je sigurno, Vladica prekida vezu i isključuje svoj mobilni telefon.
U tom trenutku majku Danijelu hvata panika, ona uzima svoj mobilni telefon, ali ne zove Vladicu, nego zove dežurnu službu policijske uprave u Zaječaru i prijavljuje nestanak svog deteta. I samo 10 minuta posle toga dolaze 2 patrole policije. 4 policajca koji pitaju naravno uplašenu majku zašto ih je pozvala i šta se desilo. I kada im je ona objasnila, policajci su počeli da se raspituju kod ljudi gde je bilo dete, sa kim je viđeno, da li je neko video to dete. I onda je jedan dečak rekao da je video malu Anđelu kako je otišla sa čika Vladicom, držeći se za ruke u pravcu mosta. Policajci naravno hoće sada da obave razgovor sa Vladicom. Vladica iz nekog prolaza se pojavljuje, dolazi i seda i ne znajući da je tu bila policija svega minut pre toga, seda kao da se ništa nije desilo, sam bez Anđeline i uzima flašu piva. Ali šta je sada sa malom Anđelinom? Gde je ona? Odjednom svima postaje jasno da je Vladica učestvovao u Anđelininom nestanku i da je on odgovoran za to što je nema. Prvo je ujak uhvatio Vladicu onako dok je on pokušavao da popije ono pivo, uhvatio ga je onako za rever i rekao, alo bre, kakvo pivo, gde mi je bre dete, gde je Anđelina? Joj, kao, pa ne znam ja gde je Anđelina, ona mi je rekla da je odvedem do autobuskog stajališta. Kakvo bre, autobusko stajalište, magarčino jedna, odveo si dete na magistralni put i treba sada da je zgazi neko. Onda je tu priskočio i brat Perica, skočili su još neki ljudi, umalo je došlo do Vladičinog linča. Međutim, pojavljuje se policija i sprečili su linč Vladice Rajkovića. Oni su zaštitili Vladicu, odmah su mu svezali ruke, ubacili su ga u auto i odvezli ga po hitnom postupku u policijsku upravu Zaječar. I kad su došli u policijsku upravu u Zaječaru, Vladica je odmah priznao da ima veze sa nestankom male devojčice. On je pričao kao da se malte ne hvali, a dok je on bio u policiji u Zaječaru, meštani su ipak za svaki slučaj pretresli su svaku napuštenu kuću, išli su i do groblja. Pretresli su celu i levu i desnu obalu Timoka, nekoliko kilometara i sa jedne i sa druge strane. Međutim, od male nesrećne devojčice ni traga ni glasa. Pa zar je moguće da je to uradio onaj dobri Vladica, koji tekako dobar, koji je častan i pošten? Pa onda kako je odmicalo vreme i ne znajući da uvek u gomili ostane neki policajac u civilu, neki operativac koji sluša sve to i kao i on nešto traži, glumi nekog ujku iz neke familije, ali je bitno da sve čuje. Pa je on čuo da je Vladica zapravo neradnik. Pa je on čuo da Vladica duguje ko zna koliko para, samo ljudima u selu. Pa je on čuo da je Vladica dugovao 3000 eura koje nikada nije vratio nestaloj Dragani Stanković, koju policija traži već 20 dana kao nestalu. Pa je on čuo od jednog dede da taj deda misli da je Vladica odgovoran i za nestanak Dragane Stanković. Pa je taj operativac svašta nešto čuo i svojoj načelnici uprave u Zaječaru je to sve odmah raportirao. A ona je, naravno, u razgovoru sa Vladicom koji se nalazio u policijskoj upravi i naravno sa tužiocem koji je bio prisutan u tom razgovoru i advokat je bio prisutan. Oni su ga obrađivali, pričali su sa njim i ispričao je na opšte zaprepašćenje svih policajaca šta je uradio sa malom Anđelinom. I kada je to ispričao, policija ga je stavila u maricu, organizovali su sve što je potrebno od uviđajnih ekipa i izašli su tamo gde ih je Vladica odveo. I odveo ih je u jednu jarugu koja se nalazi u pravcu sela Zagrađe i udaljena je od kuće gde se održavalo slavlje nekih 700 metara.
Tu je odveo malu i nesrećnu devojčicu Anđelinu. Kada ju je uhvatio za ruku, ona se nije opirala. On je rekao, vodim te tamo na jedno mesto gdje ću ti dati veliku, veliku čokoladu. Dete je pošlo zato što ga zna. Dete koje ima 3 godine, ono ne zna da mu neko misli zlo. Ono ne zna da se brani. I svi ljudi su dobri, velike i dobre čike. A ona tog čiku, tog batu, zna iz komšiluka. I kada vidi svakog čoveka iz komšiluka, to dete se obraduje kao da vidi svog najrođenijeg. Takva su deca. Ali ono što je on uradio je stvarno strašno i ono što je videla tamo policija, svima se sledila krv u žilama. I kako je kasnije izjavila načelnica policijske uprave, svi su zaplakali. Ono što su zatekli bili su ostaci tela jednog deteta. Lekari su odmah konstatovali smrt. Dete je prebačeno na sudsku medicinu u Zaječaru da bi se uradila obdukcija. Sve ostalo što se tiče uviđaja odrađeno je do ujutru i Vladici je određen pritvor od strane istražnog sudije do 30 dana. Ono što je uviđajna ekipa uradila i što je stavljeno na zapis, ja zaista kao neko ko radi ove emisije, iz poštovanja prema vama i prema vašim živcima, neću pričati. Ali ću reći da je Vladica, pričajući detaljno kako je uradio ovaj strašni zločin, ispričao je i šta je bilo posle zločina. Otišao je na Timok, tamo se skinuo, oprao je, kako kaže u Timoku, svoju garderobu, okupao se, ostao je samo u gaćicama i uzeo je svu onu garderobu, odneo je kući, stavio je da se suši, a onda ušao u svoju kuću, tamo se istuširao. Posle tuširanja on se presvukao u drugu garderobu i vratio se nazad na rođendan kako bi popio pivo. I ostatak znate, umalo nije linčovan. I sada je u istražnom zatvoru. Tužilaštvo ga tereti za najteži vid ubistva. Tužilac mu u lice kaže da će tražiti maksimalnu kaznu od 40 godina. I da ne postoji šansa da bude manja kazna. I to je stavio po članovima zašto traži 40 godina. Rekao je, za obljubu i za vođenje maloletnog lica 20 godina će tražiti. Za ubistvo maksimalnih 40. I rekao mu je, žao mi je što nema veće kazne od 40 godina, ali to ti je zagarantovano. Jer baveći se ovim čime se bavim, ovako nešto nisam gledao ni u američkim horor filmovima. Ono što si ti uradio ovom nesrećnom detetu. U međuvremenu su ga se odrekli svi iz familije, dobio je advokata po službenoj dužnosti i porodica je dobila advokata iz humanitarne organizacije Tijene Jurić, koja je zastupala njih, tražeći naravno isto najstrožu kaznu. Takođe je došao čovek po službenoj dužnosti koji je rekao, ovo je najsramnija priča koju ja radim u svom životu, ali svako ko se brani za bilo koje krivično delo treba da ima advokata i ovo ću raditi iz profesionalnog kodeksa, ali zaista nisam branio većeg zločinca od ovog Vladice Rajkovića. Odrekao ga se i rođeni brat, svi su ga se odrekli sem bake. Jedino je baka rekla, kuku mene, šta ću ja bez mog Vladice? Zašto Vladica ubi ovo nesrećno dete, neću moći da vidim nikad više svog omiljenog unuka. I kada je sve ovo stavio na papir Vladica, kada je podvukao, sabrao je, video je da nema šta da izgubi i priznao je da je on zapravo i odgovoran za nestanak Dragane Stanković, stare 46 godina, iz Vratarnice, koja je nestala početkom juna meseca.
Ta veza je trajala nekih 5-6 meseci. Ono što je zahtevao od nje, to je malte ne ko da je bio u društvu svoje majke, tako se ponašao. Imam utisak da je on ušao u vezu sa ovom ženom iz nekog nedostatka majke, da je to ostavilo posljedice najverovatnije na njegovo odrastanje, jer ga je ostavila majka kada je bio veoma mali. Ona je od njega bila starija 18 godina, ako se ja ne varam. Ona je imala 46, on 28. Ova žena, ne znam iz kog razloga, je ušla s ovim mladićem u vezu. Ali ono što je najbitnije, on je nju iskorišćavao finansijski. Ko zna koliko je on puta od nje pozajmio novac. Zadnja pozajmica za koju se zna bila je 3000 eura. A pre toga po 500, po 100, po 200 eura, ko zna koliko je to bilo i koliko je to trajalo. A nekim svojim drugovima, kasnije i na sudu je rekao, to sam uradio zato što je ona mene seksualno iskorišćavala. I ja sam to naplaćivao i ja njoj apsolutno ništa nisam dugovao. A ubio sam je na sledeći način. On je početkom juna meseca u njenoj kući, koja se nalazi u blizini železničke stanice u selu Vratarnica, ušao u svađu sa Draganom, najverovatnije, kako on kaže, oko novca, a onda je uzeo čekić i on je tim čekićem nju udario posred čela. Ubio ju je jednim jedinim udarcem. A onda posle toga je sa kreveta uzeo jorgan, isto je umotao u taj jorgan, u koji je stavio i taj čekić na njene grudi i uzeo je neki lanac i onda je sve onako umotao tim lancem i na kraju tog lanca je vezao kamen od 20 kilograma. A zašto je vezao kamen od 20 kilograma? Tako vezanu sa tim kamenom, Draganu je stavio u radna ručna kolica. I onda ju je preko pruge prevezao, odvezao je do Timoka, do jednog vira, izvukao je Draganu i bacio ju je u taj vir. Sa nadom da ona nikada neće isplivati na površinu. Posle toga se vratio do njene kuće, ostavio je kolica i pravio se blesav, apsolutno nema pojma šta se desilo sa Draganom. I dok se po selu zuckalo da najverovatnije Vladica ima veze sa Draganinim nestankom, jer svi su znali da je on njoj dugovao novac, to je znao i Vladičin otac na kraju krajeva. Čak je Vladičin otac rekao, kada je počela priča da je Vladica odveo malu Anđelinu, ja sam pomislio da je možda odveo negde dete kako bi ga prodao da zelenašima vrati novac. Svi su nešto zuckali i pričali kako Vladica ima veze sa Draganinim nestankom zbog para, jer mu je ona mnogo zvocala, a to što su svi znali, jedino nije znala policija. Prijavljen je nestanak Dragane Stanković, ali me čudi da niko iz operative policijske uprave iz Zaječara nije malo ozbiljnije radio na nestanku Dragane Stanković i da se nije malo više zadržao po Vratarnici. Na kraju je Vladica rekao istražnom sudiji, odnosno tužiocu, da je nesrećnu Draganu Stanković stavio u grobnicu sa tim i tim imenom. Slagao je, nije ispričao onu priču koju sam ja rekao, nego je slagao prvo policajce. Pa su oni otišli tamo i kada su vidjeli da je grobnica zapečaćena, vratili su se i rekli su, dobro, ti nas malo vučeš za nos. I kada se on uplašio, onda je on rekao, dobro, sada ću da vas odvedem do vira gdje sam je bacio. I odveo je do tog vira gdje je bacio nesrećnu Draganu i došli su i ronioci, pronašli su Draganu koja je bila u užasnom stanju, bila je u fazi raspadanja. I posle obdukcije i posle Draganine sahrane, njena baka je od tuge preminula. Suvišno je reći da je i sahrana male Anđeline Stefanović bila veoma potresna i strašna, jer porodici nije bilo dozvoljeno
da presvuku devojčicu, da je isprate u svečanom odelcetu na onaj svet, jer se nalazila u strašnom stanju. Nisu dozvolili ni roditeljima, niti bilo kome da vide kako izgleda telo nesrećne devojčice. Svi su bili u šoku i od tog šoka se dugo godina mnogi ljudi iz ovog sela neće oporaviti. Vratarnica nikada neće zaboraviti smrt male Anđeline Stefanović, a takođe i ubistvo Dragane Stanković. To su zapravo te neke naše dobre komšije iz pakla, koje znaju da nam ne začine, ne ni zagorčaju, nego da nam unište živote, tako što nam oduzmu one najmilije i one koje najviše volimo. A selo ko selo pravda sve, pa čak i one najgore zločince. I zamislite šta sada kažu u Vratarnici. To se ne bi desilo, nego Anđelina je sa svojom porodicom živela u prokletoj kući. Ta kuća vuče prokletstvo. I kogod da je živeo u toj kući, to bi mu se desilo. A ovaj koji je ubio, on je samo bio poslušnik onog gore rogatog, misleći na đavola. Ljudi u selu su spremni sve samo da opravdaju nekog za koga su do juče pričali da je bio dobar. I šta se dalje dešava? Pričaju priče po Vratarnici kako je u toj kući Anđelinina mama izgubila 2 bebe. Pre nego što je odlučila da se razvede sa svojim suprugom. Jedna beba je imala 6 meseci, a jedna je bila malo nešto starija, 8 meseci. A 20 godina pre toga iz te kuće stradala je čitava porodica vraćajući se sa mora, tako što ih je na jednom pružnom prelazu udario brzi voz i pobio je celu porodicu, muža, ženu i 2 dece. I onda su roditelji Danijele, odnosno Anđelinine majke, dočuvali tu baku koja im je prepisala tu kuću, ali eto, kuća je sa sobom ponela neko prokletstvo i mala Anđelina je morala da strada. Kao da pravdaju seljaci ono što je uradio Vladica Rajković. Pa i da je potpisao pakt sa samim đavolom, nema opravdanja. I smatram da su svi ljudi u Srbiji u pravu koji traže povraćaj smrtne kazne za ubice dece i trudnih žena. Ali s obzirom da nema te smrtne kazne u našoj zemlji, pogotovo ne u tom trenutku kada se desilo ovo krivično delo, odnosno ova krivična dela, ova ubistva, koju je uradio Vladica Rajković, on je suđen po članu 114 stav 3, najteži vid teškog ubistva sa umišljajem. Takođe mu je i suđeno i za obljubu sa smrtnim ishodom i on je osuđen na 40 godina za ubistvo male nesrećne devojčice, Anđeline Stefanović. Osuđen je na 20 godina zatvora zbog ubistva Dragane Stanković i osuđen je na 20 godina robije zbog obljube male Anđeline Stefanović. Znači, on je ukupno dobio 100 godina zatvora. Međutim, po našem zakonu, jedinstvena je 40 godina i on istu kaznu izdržava u KPZ-u Niš. Kako se tamo prema njemu ophode ostali zatvorenici, to je već sada stvar uprave toga zatvora, a ne tematika moje emisije. Dragi prijatelji, radeći ovu emisiju, ono što me je najviše nerviralo, što se tiče ovog Vladice Rajkovića, to je ta njegova arogancija prilikom samog uviđaja. Kada su preko dana vadili nesrećnu Draganu Stanković, on je mahao i smešio se novinarima kao da je Alen Delon. Na suđenju je porekao da je uopšte ubio Draganu Stanković.
Rekao je, ja nju nisam ubio, ja sam to priznao pod batinama. Kako ćete to dokazati? Međutim, zaboravio je frajer da na onoj garderobi koju je ostavio tamo da se suši, koju je oprao na Timoku, ima krv nesrećne devojčice i tragovi njenog DNK. A takođe i na njenom telu ima tragova njegovog DNK. Ja samo mogu da vam kažem, dragi prijatelji, da i u najbezazlenijem komšiji možemo imati suseda iz pakla i koji nam, ma kako težak život, ali ipak zdrav i lep, može pretvoriti u najgoru noćnu moru. Jer verujte mi, pričajući ovu emisiju, izbegao sam 90% onih najstrašnijih stvari koje je ovaj čovek uradio nesrećnoj devojčici. U nadi da se nikada ništa slično neće desiti u vašem komšiluku, dragi prijatelji, a još manje i ne daj Bože u vašim porodicama, ja vam želim prijatnu i laku noć. I do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i volim. Stop nasilju nad decom i stop svakoj vrsti nasilja. I vratimo smrtne kazne za ubistva dece i žena.